Dragi moji ljubitelji prirode, još jedna kratka situacija. Šta vidimo ovdje? Vidimo mlade hrastiće. Vidite, žir proklio, kleno je mladi hrast. I to masovno. A okolo imamo šta? Loš hrast stari. Vidite, krivo. Iznenačkog porekla. Što znači? Krenuo je iz čega? Iz panja, iz danka, iz dna. Znači, posečen je nekad panj ili izgoreo ili nešto se desilo sa njime. Ne mora uopšte znači da iznenačka šuma mora da nastane sečom. U većini slučajeva, velikoj većini, nastaje sečom, ali ne mora, može prirodno to da se desi. Mi je to šuma smislila kad smo se mi pojavili ko ljudi. Bila je šuma i pre nas. Mislim, ko ljudi koji seku masovnije. Ali, koja je poenta? Nas ko šumara, sada, šta je ovdje stručni zahvat? Osloboditi, dati ovom pomotku svetla. Znači ukloniti neki od ovih većih hrastova. Evo, ovaj loši, sklanjamo ga, šta ćemo on tu? Nikad neće biti lepo drvo. Sklonimo njega. Sklonimo onaj grab, da slučajno se domeša tu. On je gore, može da stane, nek štiti. Ovaj tamo, loš, ode, sečemo. I onda kreće drvo iz semena, to jest ovo, i niska šuma, to jest iznenačka, konvertujemo, vršimo konverziju u šta? Visoku šumu semenskog porekla. Ovi hrastići, ako se bude pravilno gazdovalo njima, za jedno, koliko je ophodnja, 120 godina, a može manje, znači 120 godina, zadnje drvo u ovoj šumi se poseče, to jest u ovoj grupaciji, bla bla bla, od semena do zadnjeg, ono, krajnje seče, zadnje poente se grada 120 godina. To može i kraće, zavisi koji trupa šta pravimo. Ali poenta je cela. Od ovoga može nastati trupac. Od ovoga nikad neće biti trupac. I ja smo se razumeli malo. Nadam se da jesmo. Druga stvar, šta mi je ovo? Crni jasen. Klen. Ja, da bi forsirao ovaj hrast, bilo bi korisno da sklonim ovaj crni jasen i ovaj tlen. Oni brže rastu od hrasta i mogu mu praviti samo senku i da mu ne daju dovoljno svetla se razvija. A mi graba imamo svugde, klene imamo svugde, crni jasen imamo svugde, to su faktički šumarski korovi. Ne kažem da su trebaju postojati ne sve umereno. Ali hrast je problem, ne dozvolimo ljudi da hrast postane ugrožena vrsta kao neke druge vrste. Sve može da se sredi, samo da se radi kako treba. I evo ovdje priroda sama ukazala na kom mjestu im već možemo vršiti konverziju iznenačke ili ti niske šume ili ti panjače, to jest šume koja je nastala iz panjeva i žila neke starije šume koje starijih stabala koja su nastala semenom. Iz toga je izraslo novo stablo, posle, šta znam koliko je ovo staro, može biti, to ne možemo sad znati ovako na pamet, može biti 60, može biti 80 godina, može biti, pa tako nešto recimo, ajde, moja neka procena 60-80 godina, od tih panjeva iz kojih je ovo izraslo, ali to je iznenačka iskra šuma, znači raste brže u mladosti od ove iz semena, zato što ima formiran koren, ali posle naglo opada prirast, nikad ovo neće biti visoka, jeste ovo visoko, nikad ovo ne može 30 metara postigne, nikad ne može postigne debljinu drveta i semena, jednostavno ne može, 500 godina da ga ostavimo, nikad neće, on za 500 godina neće postići ono što hrast i semena postigne za 120, hajperat priču, znači evo, i to je ogroman posao, veliki deo šuma u Srbiji su iznenački, ispanja poreklom. Neke čak imaju prirast pola milimetra godišnje. Pola milimetra prirast, šta vam je to? To je ništa. A u čemu je problem kad ima, evo gledajte, malo pomodak jesenji. U čemu je problem kada je prirast tako mali? Svi smo učili negde u školama da drveće prečišćava vazduh, da proizvodi kiseonik, to jest da šta usvaja ugljen dioksid, a ispušta kiseonik. To je jako pojednostavljeno,
uzima ona jedan i drugi gas, ispušta jedan i drugi gas, ali šta poenta je u odnosu u koncentraciji, više ispušta kiselnika nego što uzme. Zašto? Logično. Znači imamo najplastičnije, najlaički objašnjeno, znači ne moj ovo da koristite da je sad to nauka, nego slušaj vamo. Imaš CO2, O2. Znači uzme CO2, izađe O2. Uzme ugljen dioksid, izađe kiselnik. Kažete, dobro, dobro, jeste. Pa gdje ono C? C šta je? C ugljenik. Kako sad CO2? Uzme C, negdje ostane, izađe O2. Ovo mi ljudi, to C. Jako pojednostavljeno. Ugljenik ostaje u drvetu, to je poenta. Ako ostaje u drvetu, gradi drvo. To C gradi drvo. Znači ugljenik, znači... Šta je, evo, modifikacija ugljenika, ono, dijamant, grafit, ugalj. Nije ugalj, samo ugalj je od drveta, ali dobro, nije poenta to, poenta je, to je to C gradi, razumiješ, ako uzmeš CO2, O2 izađe C, negde ostalo. Evo, gledaj, kako zaraste, ovo još i nije toliko strašno. Znači, C je ostalo, izlazi O2, ako što više ona usvaja C, što više pročišćava vazduh, to, mislim, što više proizvodi kiselnika, to brže raste. To je poenta. Ako ono jako, jako sporo raste, znači ono faktički ne proizvodi kiselnik. Nego ono je odnos što sam pričao da uzima jedno i drugo, ispušti jedno i drugo, skoro izjednačeno. Malo u korist kiselnika. Ja shvatite sad šta su zelene laže. Čini mi se da to stručan naziv za to. Šuma, zelena, rekli biste. To mi je slučaj s Lipovicom oko Beograda, da znate. Rekli biste zeleno, a čisti vazduh ovde, kiselnika koliko hoćeš, jes djavola. Bilo bi, da to drveće iz semena, bilo bi i sad, kad bi forsirali obnovu. Ali da bi obnovili, znači evo, konkretan primjer, da bi ovo drvo poraslo, ja moram sklonim ovo iz divančka. Kako i sklanjam, moram i sečem. Znači, shvatate sad da nije sva seča zlo. Cela poenta moje struke je šta da održivo gazdovanje, da uvek možemo da sečemo, a da šuma bude sve bolja i bolja. Iskreno da vam kažem, još nismo baš na tom nivou, trudimo se, negdje uspeva, negdje ne uspeva. Ovo je dosta kompleksna nauka, makar delovalo smešno, a zato što je mnogima delovalo smešno, zato u velikom delu Srbije, srećom ne toliko izraženo kod nas, sada imaju problem. Pa se kuka, evo, vidite ko se obnavlja kitnjak, kuka se, ne obljava se kitnjak, zašto, kako, nema, evo, kukanje, evo, filozofija, evo, ovako, evo, onako, ajde pišemo još 1000 nekih radova, praktično ne primenjuju, zašto da ne, pa dobro, pišite, ali dajte, molim vas, objasnite poentu. To je to, borimo se za šumu, šumarski inženjer, nacionalnog parka, voli šumu, bori se za nju. I ja sam sad objasnio zašto čak i u nacionalnom parku, kao što je danas slučaj u drugom i trećem stepenu zaštite, seča ne mora biti nužno zlo, nego može biti i tekako korisno. I sa strane ekoloških funkcija šume i proizvodnih funkcija šume, opšte korisnih funkcija šume i apsolutno za sve funkcije šume, odgovara, ispunjava, će bolje te sve svoje funkcije ako mi budemo forsirali rast, evo, ovog pomlatka koji je nastao iz žira. To je to. Ako se budemo zaštitili, evo sad tipa, evo, samo komentar jedan, jako često se priča o tome, ne treba ništa seći, sve u prvi stepen zaštite, ništa dirati. Dobro, evo, nećemo ništa da diramo, teoretski, šta će se desiti? Evo, evo, razgrana će se. Joj, pusti grane, ovaj pusti grane, zatvori ga gore, evo ti ga graba, već je krenut u grab, krenući je crni jasen, evo krenuo je klen, on će zatvori ovaj hrast mali, ovaj će se posušiti taj mali, ali problem je što neće večno ovaj veliki da pavio žireve. Ma jok, evo ovaj skoro su. Što je starije, to je loši žir, mlađi, kad je prešao tu, znači on je već bio zreo, što je ono, jebi ga, pravi decu čovjek sa 60 godina. Ne pravi, pravi i decu hrasta 110 godina. Pravi, te ne kažem šta. Da, iz semena hrast pravi će. Hrast iz panja, ne, neće da pravi sa 100 godina decu. A. To je poenta.
I šta, prvi stepen zaštitu, evo, zaštitimo ovo. I onda smo više pipamo, ovo zatvori, ovo pobije ove susjeće, i onda kad dođe, kad prirodno budu potrkalo ovo, i ovo stablo hrasta, potrkaju prirodno, nema naslednika. E, to je priča. 10 minuta pričamo o ovome, prelazim s teme na temu, moramo ovo da sistematizujemo. Dajte savjeti, recite mi da li vas ovakva priča interesuje, da biste se stvarno borili za zaštitu prirode u svakodnevnom životu, morate naučiti neke stvari. Ja se raspoložujem da vas naučim i da naglasim da se mi u nacionalnom parku trudimo da radimo sve ovo što sam ja pričao. Nekad je lako, nekad nije lako, nekad imate problem sa papirima, greške se uvijek dešavaju, ne kritikujem nikoga. Šta je bilo, bilo je, dajte ljudi da radimo kako treba. Ne, mi ne pridemo govlja, da se ne razumijem, obraćam se ja kolegama, obraćam se vama, lajcima. Svaki šumar ovo zna. Pozdrav.